muslimani ne bi trebali biti uz Ramazan škrti. Trebalo bi nasilu davati, pa nek ti je išao, samo dadni, pribolit ćeš. Jer stoji u Kur'anu, وَمَنْ شَكَرَ فَيْنَمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ Ko je, kaže, zahvalan, ko daje, sebi daje. وَمَنْ يَبْحَلْ فَيْنَمَا يَبْحَلُ عَنَفْسِهِ Ko škrtari, kaže, od sebe škrtari. Mi bi rekli, kad škrtamo, da sebi dajemo. Ne, ne, ne. Allah kaže, od sebe škrtari. To što god ti škrtariš i štediš, ne daš, to ti sebi ne daš. Jer kad umriš, to nije tvoje. To će ostati tvojim naslednicima. Kad je ona imao dinar u džep, kaže, čije kad je tvoj, pa kaže, nije tvoje. Sad kad bi umro, čiji bi bio? Bio bi tuđi, znači neko bi ga uzeo. A kad bi ga podijelio, već je tvoj. Znači, tvoje je što podijeliš. A zato je rekao jedan alem, škrti su ljudi, dobri ljudi na neki način, jer su oni čuvari tuđe na fake. Oni čuvaju drugom. Kad on umre, ovaj drugi sam nakon nasledi pohapa. Prema tome, ne bi trebali škrt kao što je jedan bio škrt. Pa jeo on med i hljeba. I naišao jedna sirotinja i on ugleda će on vam na vrata i nema da on kad sklon, to oba dve sklone i hljeba, ali ne mere meda puno bez hljeba. Ali ovaj bio nekakav popašan, ko ova fukara more pojesti da Bog sačuva, više nego više imaju para danas onaj, jer oni imaju bolest, masnoću, šećer, pa ne smiju ni jesti. Jer ovo je dokaz da Bog hrani i Allah određiva na faku. I ovaj kaže, hajde bujrum, evo meda, ali nema hljeba. Ali ovaj kad je poš zalego za naj med, jede, ovo je gledao, pojede sve, subhanala, kaže on njemu, ljudino, mora ti srce otići ako puno meda pojedeš bez hljeba. A kaže ovaj, siroma, slušaj, ako ići i odje, tvoje će otići, to gledaš, kaže. Eto, tako je to teško bi škrt. Oni su i protiv sebe neprijatelji. Jedan je ošao negdje daleko i na mu palo, nije ženi rekao da svijeću ugasi. I vrati se on da rekne da svijeću ugasi. Pa mu rekli ljudi, pa bolam, više si opanaka poderu, nek što bi svijeća izgorila. Ej, kaže, znao sam ja i zato, pa sam skinuo opanke, bo sam se ja vratio da bi sačuvao. Eto, kako je teško biti škrt. I da završim, negdje je došao jedan škrtica, pa puno prosjaka. Svaki dan traži, a ovaj ne da nikom ništa. Pa kaže on svoje čerki, čerko, Allah ovdje ima puno prosjaka, ne mere se ovdje izdržati. A kaže mu čerka, babo, ne boj se, dok ti budeš takav, neće ti naškoditi. Sad bi sam trebalo vidjeti, je li bolje da se kunimo ili da se...